Boga mi iznenadila si nas, prvo danas vesti na svim portalima da si u drugom stanju i sada, eto, vidimo. Kako si uspela da sakriješ sve to od javnosti? Pa, nosila sam malo širu odeću, nastupala sam, ali sam nekako gledala da se to ne vidi i neko, pošto je sve okej, radila sam stvari kao, znači niko nije primetio promenu ponašanja kod mene, tako da niko nije ovih posumnjao. Znači nisi razmažena trudnica, nastupala si? Pa mislim da razmažena trudnica nijedna žena nije, osim ako joj ne kažu da mora da leži, a pošto je kod mene sve okej, rekli su mi da radim sve kao što sam radila do sada. Radiš sve kao? Ja sam punom parom, mislim da sam radila čak i više nego pre to, toga. Šutila si ovde ovim crvenim tepihom, odnosno crnim nadrkano hodanje gazi? Tako je. Koliko sam mogla. Reci mi, jel si spremna za ulogu majke? Vidjet ćemo. Ja ne mogu ništa da garantujem, vidjet ćemo. Ali mislim da. Šta misliš kakva ćeš biti? Ćeš biti stroga i... Biću stroga, to ja to već sad znam. To već sad znam. To znači sve će biti pod kontrolom. Nema foliranja. Moj otac i meni kad sam bila mala govorio ja sam veći mangu po tebe i ne možeš ti mene da isfoliraš. Ja mislim da ću biti tri puta gora. Sad sam ja dobila tu ulogu da mogu da kažem nisi ti veći mangu pod mene. Znači ti ćeš biti, misliš, eto, tako strožija, muž pokutljiviji, verovatno? Da. Kući, tako deli. A do kad ćeš nastupati? Ja mislim do kraja. Večera si nominovana za? Nominovana sam u tri kategorije. Samo kad završiš izjavu, moramo. Tri kategorije, album godine, hip-hop pesma godine, new age kolaboracija. Očekuješ neku nagradu? Pa mislim da sam zaslužila sve tri. Skromno. Tu je i Mimi Mercedes, videli smo je. U početku se nešto pričalo da vas dve niste u dobrim odnosima. A to su novinari, to su samo pravili lažni bazal, kao nas dve se znamo dugo, tako da to je... Samo su pravili tako, bez veze.